je mali brat George, ovo je mama prase, a ovo je tata prase. Pepa prase. Gospodin Tankonogi. Pepa se igra sa svojom kućicom za lutke. George se također igra. Pepa pravi čajanku za porodicu lutaka. George, ovako ćemo. Ja sam mama i tata, a ti možeš da igraš decu. Deco, operite ruke. Uskoro je vreme za čaj. George stavlja lutke u krevet. Noć. George, zašto stavljaš decu u krevet? Upravo imaju čajanku. George voli da stavlja lutke u krevet. Deco, odmah siđite. Nećete dobiti kolače. George ne sluša. Previše je zauzet stavljanjem lutaka u krevet. George, ako hoćeš da se igraš sa mojom kućicom, moraš da mi pomogneš oko čajanke. Izvoli, George, napuni čajnik vodom. Deco, odmah siđite dole. Mama, silazimo! George će da napuni čajnik vodom. George je u lavabou pronašao pauka. George želi da mu pauk bude prijatelj. Georgeu se sviđa pauk. Pauku se sviđa George. Pepa voli da se igra čajanki. Gde su čokoladni keksići, tata? Juče ih je bilo mnogo. O, izvini, mama. Mora da sam ih sve pojeo. Ne valja li, tata? George stavlja pauka u krevet. Noć. George, šta to radiš? Moraš da mi pomogneš oko čajanke. Pomoć! Tata, imamo pauka u sobi. Ne brini, Pepa. Molim te, tata, skloni ga. Nema razloga za paniku. Zdravo, George. Da li si video pauka? To je strašno. Odnesi ga. Nema razloga da se plašiš, Pepa. Pauci su veoma mali i ne mogu da te povrede. Ali ne brini. Tata će da ga iznese iz sobe. Wow! Poprilično je velik, zar ne? Pozvaću mamu prase. Mama prase! Zdravo, gospodine Tankonogi. Pepa se malo ohrabrila. Sviđa mu se da bude u mojoj kućici. Zdravo, deco. Čula sam da ste pronašli malog pauka. Izneću ga iz sobe da biste mogli da se igrate. Mama, on se zove gospodin Tankonogi. O, gospodin Tankonogi je baš veliki, zar ne? Pepi i Georgeu se sviđa pauk. Noć. George stavlja pauka u krevet. Ne, George, on želi čaj. Ne želi da bude u krevetu. Da li ste gladni, gospodine Tankonogi? Jeste li za kolač? Pepa se više ne plaši pauka. Mama, tata, sedite. Svi ćemo da popijemo čaj sa gospodinom Tankonogim. Ko hoće čaj? Ja molim. Ja. Divan je. Pepa voli da pravi čajanke. Evo vašeg čaja, gospodine Tankonogi. Šta ste rekli? Hoćete da pozdravite mog tatu? Zdravo, gospodine tata prase. U redu je, Pepa. Pusti Tankonogog da pije svoj čaj. Nisi se valjda uplašio, tata? Naravno da nisam. Nemoj tako blizu. Pepa voli gospodina Tankonogog. Svi vole gospodina Tankonogog.